je neko je ono baš krim pola nekoga pola nego to. Dobro, meni nervira isto kada Ana je neko je ono baš prema njoj nešto i ona baš lako pređe preko toga. Ja znam da treba, naravno, ne treba da budeš kivan prema nekom, ali ona baš lako pređe preko toga. Meni za to recimo ne teže. Pobegao je pičkica jedna, ajde nek se vrati. To je, ja sam prihvatila poslije kupa kuliram, pa kad se svađa, ja ne upadam u njenu svađu. Tako je. Ne, pazi, ja za sebe ovako uradim, za bilo šta, za sebe, tako je.